Dobrodošli na Domaći recepti net. U današnjem videu pravimo tortu španski vetar. Koru za ovu tortu smo već snimili i taj video možete pogledati ovde negde ili na kraju ovog videa, a sada ćemo pripremati fil i za njega nam je potrebno 10 žumanaca, 700 ml mleka, 10 kašika kristal šećera, 7 kašika mekog brašna, 200 g maslaca, 100 g mlečne čokolade i 200 g pečenih lešnika. Spisak svih ovih sastojaka možete pronaći ispod videa. Da dobijete obaveštenje kada postavimo novi recept, prvo kliknite na subscribe. Zatim jednom na zvonce i odaberite opciju All. I to je sve. Žumancima dodajemo brašno i šećer. A zatim sipamo mleko. Mleko sipate otprilike jedno 2 deci. Ostatak mleka stavljate na vatru da probije. Nemojte staviti baš najjaču vatru kako ne bi mleko zagorelo. Ovu masu mešamo da se sve lepo sjedini. Pošto nam je mleko provrilo, zakuvavamo umućena žumanca. Mešamo lagano dok nam se ne zgusne. Pošto nam se fil skuvao, skidamo ga sa vatre. Fil ćemo odmah podeliti na 2 dela. U jedan deo odmah smo stavili čokoladu. Ovaj deo bez čokolade, samo ćemo poravnati i odmah ćemo staviti najlon ili celofan. Ovaj drugi deo ćemo izmešati da nam se čokolada otopi. Čokolada nam se otopila, pa i preko ovog fila stavljamo najlon ili celofan, može i stretch folija, i ostavljamo ih da se potpuno ohlade. Oba fila su nam se ohladila. Ja sam ovaj od čokolade dodatno umutila mikserom da ne bi bilo grudvica. I sada ćemo dodati po pola maslaca u oba fila. Maslac obavezno mora biti sobne temperature. U žuti fil dodajemo lešnike. Ovako lopaticom još malo izmešate da nam ne ostane nekog neumućenog fila. I fil sa lešnikom je gotov. Mutimo sad ovaj sa čokoladom, ne morate skidati ove nastavke, samo nastavite da mutite. I fil sa čokoladom je takođe gotov. Na prvu koru nanosimo ceo ovaj fil sa lešnikom. Prvi fil koji nanosite na kolač ili torte kad pravite, uvek neka vam bude onaj koji je tvrđi, da bi taj tvrđi fil fino držao tortu. Na fil nanosimo i drugu koru. Polako i pažljivo radite sa ovim korama zato što su one baš osušene i dosta su krte ovako po ovim
ivicama, posebno po sredini. I na drugu koru nanosimo ovaj ceo čokoladni fil. Dosta vas me je pitalo šta da uradi ako mu neki od filova ispadne ređi, kako da ga spase. Možete da ga spasete dodavanjem keksa unutra i onda ostavite malo da stoji da taj keks upije višak tečnosti, a najjednostavniji način vam je, na primer, u čokoladni fil da dodate šlag krem od čokolade. Znači onu jednu kesicu od 40 grama, tako u prahu, ubacite unutra u fil i samo izmiksirate. Ne dodajete nikakvu tečnost i onda će taj šlag krem da povuče taj višak tečnosti i krem će biti fin i gust. Torta nam je gotova, ostalo je još da je dekorišemo po želji i dobro ohladimo. Torta nam se ohladila, ostalo je još da je poslužimo. Naša torta je poslužena, buć. Naša torta je poslužena, prijatno.